Pozdravljam vas, vaš patuljak, Mrvica. A, krivo kad se pitate odakle ja ovdje. Pobegao sam. A da vas pitam nešto, volite vi bajke? Da! A, ja glupi Mrvice, pa naravno to su sve što oni vole bajke. Zato ću ja vama da ispričam jednu bajku koju je neki šašavi pisac totalno izokrenuo, drugari. I umjesto one jedne lepe Snežane, drugari, poslao je 7 Snežana. I to kakvi, 7 razmaženih Snežana. Ali, hoćemo svi zajedno u ovu neobičnu bajku? Da! Idemo, drugari! Jesam sati, baš sam ponovila, a mogla sam još malo drevnuti. Uprava sam gladna, zalepio mi se stomak za kičmu. Šta je naš Mrvica spremio za doručak? Mrvice! Mrvice! Šta se dereš u štroponđaje? A kako sam lepo spavala. Pa gdje je ta šeprtja? Umreću od gladi. A koji vam je mandroć i mančuglijeni što stičite tuko gladne prasice? Ona šeprtja od trenutka koji kaže za doručkom. Misliš ručkom? Staj na usluzi! Radimo ne tekane! Gdje si mu sad šeprtio jedna? Jesi ti glup? Slavice! Viće da je glup! Nije nego glup! Rekla sam glup! Mišina! On je i glup i tup! Nego, šta je mu radio? Govori! Crko svoj gladi! Da šta želi gospodja? Možda čajka duva! Jaje na oko! Jaje na oko! Nisi mi poplesavio! Hoćeš da očoram? Ne. Jaje na oko! Meni donesi divljenog lososa u kikiriki sosu. Da, trpom! Stani! Meni donesi suvi vrat sa ruskom salatom i kavijar. Kako mi kažu? Dobro! Nema se dobro! Dođi mi se jedu spakovani šampinjoni. Aha! Svašta što šampinjoni! Aha, evo, odmah stiže. Čekaj, zaboravio si pekišku pasku. Pekišku pasku? Odakle mi pekiška paska? Ne zanima me rodi. Se rodi nisu a za piće donesi maline, okreni se malo što stojiš u kuzanju jedan. Dragi moje dame, eto mene za jedan sekund. Da što vreme vi se umijete, operite malo zube. Da se umijem, ne pada mi na pamet da se smrznem. Ja što pogledajte, ko će se svaki dan umivati? Pa zar da potrošim ovako lepo lice, ne pada mi na pamet.
A ja ogledavce moje. Ja kaži mi na svijetu najlepši moje. Nemoj biti smešna. Slušaj ko je najlepši. Ogledavce moje. Na svijetu najlepši ko je. Ja, pa naravno. Pa ko bi bio? Ko bi drugi nego ja? Lepa si ko koza. Lepa si ko koza. Ne prepirite se kuće! Opet više ličkine čurke! Čurka nije strine svijet! Sada mi to je čurke, da znaš kako! Mlade moje dame! Doručak je mrtav! O, jada visoka! Nema drugari na svetu, ne kućijek pa čuće od mene! Gde baš mene ovo da snađe? Da je ona mađega oderala bar jednu Sezanu, ona je oderala njih 7, što je mnogo. To sam blago drugari na njihove želje potrošio. Braća su mi otišla. A opet, znate šta, žao mi ti sirotica. Pa oterala ih mađe. Mora neko o njima da vodi račun. Da ih nauči lepom ponašanju. Bontonu, drugari! Vrati hleb! Mora neko i da ih nahrani. Imaju dobar apetit. Ako nastave ovako s ovim uzberanjem, neće imati ni grama blaga. Nakupile! Da što ne ti prima? Upaju kod termiti! Milice, ovo da si mi oprao do večeras. Brzo! Razumem se, Ganice? Razumem? Meni mrvice da opegaš ovu haljinu. Razumem? Pa dobro, čoveče! Zar mi još nisi opet kao cipele? Strako se pojavi kakav princ. Evo, Snežanice. Nećeš, Boga mi! Prvo ćeš meni da okupiš ovu bluzu. Ne bluzu, samo tu za iglu. Evo ti! Da iglu nisi pipnuo, to može lepo i da sačeka. Piši. Evo, piši. Odmah idi u prodavnicu i kupi jedno 10 kilograma čokolade, 10 kilograma sladoleda, slaga, piši. Voća, kolača, poklone, piši. Evo je jodak. Čan, da pan dio povrće, voće, jadan mi si mrvice. Joj, kuku majko moja. Jao, što sam lijepa, izgledaš kada si se uplašila. Nemoj. Drage moje, ja sam lepša. Mene je verovatno rodila Vila. Kako da ne? Tebe je
Vlahinja, sjedi dobro. Francusko! On me veselac! On je veselac! A vi lepotice, šta vi želite? Ja ću salatu od morskih plodova. Dobro, devojko. Sve smo mi. Ali pročitajte me! Evo ja ću da čitanje sigurno bavite. Da vidimo. I ja, koje je ovo slovo? Ne vidim baš dobro. Č kao čičvara? Vučaj, radite to. Uzemite me naočare! Sad neću sad da plaću, pošto ti se šila jednom jedna princeza! Kaši glupa! Tikara, poču da ćutiš, ti si gora od nje! Glupačo! Ne čudi me što su ih mačete oderale, ne čudi me! Ušao sam i ja da kupim živce! Hvala bravo, sam odnosio na njih, na njihovu garderobu. Znate šta, drugari? Ja se plašim da će one na kraju i mene da pojedu. Što sam bolji, one su sve gore! Prvice! Jel ti to još nisi gotova? Evo evo sve sam završio. Meni si tako spala. Dobro? Ne mogu da zaspim bez priče. Prvice, ispričaj nam neku priču. Meni Alisu u dozemlji čuda. Meni Pinokija. Ja ću crvenku. Prvice, Pepeljuku. Ja ću 3 praseta. Dobro, dobro. Ajde. Ovdje. Bila jedno 3 praseta. Pinokio, Ica i Marica, Crvenkapa, Alica, Kapetan Kuka. I krenuli oni tako biciklama kod Borke. I tako, šta je ovo, majko? Hvala. To će da mi zabiže, drugaj. Ja ne znam šta ću. Možda da pobegnem? Ne mogu, uvek me uhvate. Sad ću ovdje da snimam krčenicu. Ej! Ej, ti! Ko, ja? Ja, ko je ja? Ne ja, ti. Ne prilazi, ne prilazi! Šta ti je tu kukaš? Šta bre ovaj prilazi? Ko si bre ti? Ko ti? Ako tam ja dozvoli da ti te predstavim, ja tam princ Kajbanko, junak iz Pirokog Hollywooda. Princ Kajbanko iz Hollywooda. Stvarno mi je ovaj baš bio potreban. Hej, čekaj. A ti meni ne veruješ? Nije da ti ne verujem. A šta ćeš ti ovdje bre? Ne znaš, ja tam na tajnom zadatku otvoriti na miti.
možda mi ovaj može pomoći. Mode. A ko ti? Kako te zove? Čime te baviš? Ja sam a prezivam se Patuljak. Radio sam u Rudniku i živeo sam za braćom. Znam, ti onaj Patuljak iz Patuljaka i 7 Patuljaka. A nije sve tako završeno. Sve je bilo dobro dok se nisu pojavile one Snežane ostale. Nedane. Pa slušaj, sije Snežana i 7 Patuljaka, nego je 7 Snežana i 1 Patuljak, to je sija! Blago tebi, oni su otišli i opravili ti tvoj, Blago. I tedam, Trinceda, ti mnogo sretan. Sigurno te one mnogo sole. Sole, ne sole me ni malo. Vole samo pričave. Dođi da ti pokažem ovu lepotu što krče. Kao duša, muzika za uši. Divne, to te da me poznata njima. Naravno, ja znaš kako su pametne, kako su poznate, kako lepo kuvaju. Kukuriku! Stigao je Maja, kukuriku! Tišina! Eto konj! Kukuriče! Dajte da me poznata njima. Deco, rekao sam tišina, stigao je konj na princu, kako ću reći, princ na konju! Ko je ovaj Crvenkov? Da vam predstavim, princ Kajvanko iz Hollywooda! Devojke, požurite, stigao je princ! Pravi princ! Kako je skota? Zdravo, junakino! A našem princu pobrkali tonovi! Nema veze, devojke, lepotice moje, dok se vi malo bolje upoznate s našim princom, odnosno ja da spremim nešto za krpanje. Priči mi ti nešto mene. Tebe! Ti begavušo! Sličiš na čureće jaje! Pazi tamo! Ostavi moje! Dobro, ako ne daš uvo, onda želim poljubac. Ja, filmski, večere, majka, ljube, princeze, daj smokice. Nešto što jok, nego u nos, čuti ljube. A sad mene. Dođi, prince moje. Stanite, nema se. Ustaj, ne paviraj, ustaj! Ne mogu tvrditi utaniti, a brata ube Sada je vreme da se pleše. Pustite valcer. Može. Jelena, Dadite mlade bauda, mrdi mi te u glavi.
Jakvi, drugari, bolje da je upao u osinje gnezdo. U stvari žao mi ga je. Ali u stvari, pa bolje on nego ja. Ovo je prava prilika da se i mrvica malo otvori. Vrijeme je da mrvica malo pazi. Upada! Kazna mu se piše, drugari, ako ga ugode, udraće ga ko jarca. Ne bi voleo da sam u njegovoj koži. Imam svi.